I veliki pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas radim nešto totalno drugačije, nikad nisam probao da radim nešto tog tipa, tako da ovog puta ću pokušati, to je neki kao tipa vlog fazon, neka fora. Naručio sam novu stolicu, stigla je i hteo sam sa vama da podelim to iskustvo. Obavezno like, sub i share i napišite da li vam se sviđa ovakva vrsta klipova, ako da sredimo. Inače, sad sam se brio i zašto mi neka iritacija, ja sam malo defektan, meni sve nešto fali. Ja bukvalno da čupnem jednu dlačicu, gotovo. Nema kusi. Ok, što se tiče toga, evo stigo je ovde paket. Evo ga baš pored mene, znači ovo je preteško. Ja sam to morao sam da nosim, znači sve sam, a ima fazon 15 kila. Usro sam se, nije mi bilo dobro, samo što sam se probudio, ali sve u svemu, atalavita. Ajde da idemo da otvaramo ovo sranje, mnogo su ga zapakovali, znači kad šama gledate. Evo nas na drugoj poziciji, znači ovde je moj setup, ovaj gabavi, ali dobro, bože moj, krećemo od stolice. E sad, bio je jedan problem, bio sam se zbunio, rekao čekaj, kako će vi mene da čujete, naš loš je zvuk, ne može samo telefonom, i seti se Čingado da ima ovu mašinu. I sad ja držim i sad sam ja reporter, halo, dobar dan, kako ste? Ok, malo šala, idemo dalje, paket je ovde. Braćo, ovo je ogromno i ne znam šta ću. Pre nego što budem sjebao kabel od mikrofona i morao kupiti nov mikrofon, a ne daju mi se pare, stvarno. A u pozadini evo ga Fićo. Fićo obavezno, ko želi da zarađuje novac ozbiljno od kripta, sve besplatno, eto, čisto mali shoutout. Uđite kod Fićka i zapratite ga, dobar lik. Ok, spuštam mikrofon da bi otvorio ovo prvo sranje, pošto ima dve kutije, a vi gledajte ono, ko hoće nek gledaju. Te da se budem snužu u oko. Ovo poče da izvire samo. Oj, kad daš da se otvara kutija čoveku s IQ -6, znači svašta možda se očekuje. Sačekuša, znači. Houston, we got a problem. Izvadimo onu za točkići. Idemo dalje, jebem ti pleme više. Ala. Ok, ovo su ručke. Jel se čujem? Ovo su... Ok, ovo su ručke, ili je jedna ručka, ili su dve ručke. A ne, ovo je... Kako ga pakuješ tako, kilabi, utf? Braća mi poslali stolicu s jednu ručku u redu. Ok, sad će vidimo, možda i nisu. Idemo dalje, sad kreće najteži deo. Braćo, ok, kad kupiš igračku na ekskurziju u familiji, znaš koliko dobro, gledaj sad.
I dobili smo prvi deo, evo je druga ručka, ima, dobre, nije loša. Ručke su mi najbitnije, verujte mi, zbog volana što vozim i to. Imam osjeću ovaj kabel da precvikam, tako da za ovaj trud i ovo mučenje i za ovu pametnu glavu, molim vas jedan like sobižer. Don't eat shit, mate. Štedеше na izolirku. Dobijaš ga u oko. Ovdje se nalaze dva jastuka, znači ovo je jastuk za glavu, ok, pametno. A ovo je jastuk sa masažerom za leđa. E sad, gde oni ovdje staviše masažer, ja nemam pojma, sad će da ga butnemo, a ne možemo. What the fuck? Ok, ne znam kako radi, testirat ćemo posle. I idemo zadnji deo i A ne, braćo, ja se izvinjavam, ali ja stvarno imam neki problem, meni nije dobro. Ovo je zapravo bilo za dupe. Ja sam to stavim za glavu, evo ga ovo za glavu, samo sekunda. Ovdje su imali iz izolirku. Ok, evo ga gornji deo, materijal za sad iskreno deluje ok, loše što je koža, jebi ga, drugo nema. Šta bi još mogo reći, šavovi ovi, stvarno mislim da su jaki, ali i da nisu, s obzirom da imam 650 tona, će vidimo. Zaboravio sam još jednu stvar, ovo ima 600 tona, braćo, 600 tona. Če da vidimo. Braćo, imamo problem, brate. Oni su meni dali mehanizmi, algoritmi i matematiku. Brf. Ovo baš i nije toliko pametno, ali jebi ga, drug, stolica mora se sklopije. Ok, imamo šrafove, imamo čarape, a nisu čarape. Imamo rukavice, ne znam, logika ovog, vjerovatno postoji, ali ja sam malo priglup. Vareva. Nije vareva. Vodič za montažu. Znači imamo i vodič. Moj IQ, samo treba malo da radi, samo malo. Nema veze. Dalje. Ok, ovo je cela ona hidrolika, tu neću ni da pipam, gledaj ovi štapovi za pecanje, buraz. Ok, evo je cela hidrolika i evo su točkići, molim Boga da su gumeni, da nisu plastični. Ok, delo je kao guma, ne znam, ovo je točak BBC Mercedes-Benz AMG C6355638. Aftermarket, naravno. Ok, to je to, vidi, teo sam da snimam ceo taj proces, ali neću moći, jer, brate, ja nisam očekivao baš da ima ovoliko matematike, nikad obično kupim stolicu, ona stigne napravljena. Tako da, pauzirat ću sad video, mislim, to će kod vas da dođe ovako. Sve ću da sredim, evo, Fićko i dalje streamuje, Fićo, i to je to. Znači, kad je sklopimo, idemo u review, jer da ne bi dužili vreme, ovo će stvarno potraje, jer ja nisam pametan, ne vrijedi. Hasta la vista. I završili smo sklapanje stolice, evo je stolica ovde. Finalno neko mišljenje o njoj, ovo je kao neki masažer koji je sranje živo.
Ne znam, čekaj. Evo ovako sve, mislim okej je, velika je dosta, pogotovo za ljude ko što sam ja, od 1500 tona, ali iskreno mislim da može dosta bolje, mislim za cenu za koju sam je platio, ali svejedno, ne znam, ne razumem su stolice, nisam neki lik što se tiče toga, jastuci su mekani, stolice generalno onako malo tvrđa, izrada eko koža je, pa onako je, nije loše, ali može bolje. Tako da sve u svemu to bi bilo to. To je stolica. Možda se spusti skroz onako da se legne. Da, i imao je fičere. Evo ga Logitech pedalini. Uz malo mozga. Evo ga. Cable management. Sorry. Never did that, never will. Stavio sam svoje noge, ovo je telo pukne buraz, tako da nikad više. To bi bilo to što se tiče ovog klipa, ako vam se sviđa ostavite like, sub i share, obavezno komentarište da li vam se sviđa ovakve vrste videa. Ovo je totalno drugačije, nisam navikao sebe da ovako držim kameru i da pričam, ali eto, pišite pa se vidimo. Ćao!